Pozdrav iz Jagodine za gledaoce Koperniku s televizije. Dragi kolege, meni se čini da je juče zazvonilo ono prvo septembarsko zvono kada smo svi zajedno ovde u osnovnoj školi Boško Đuričić u Jagodini, najbrojnijoj školi u Jagodini, dočekali prvake. Kad ono, evo, nama kraj februara već se upisuju novi sledeći prvaci, a aprila meseca upisat će se i oni koji teritorijalno pripadaju u ovoj školi. Izabrala sam školu Boško Đuričić, kako rekao, zato što je to najveća škola u gradu, skoro 1000 đaka je pohađaju. Upis je u februaru bio za sve buduće prvake koji ne pripadaju teritorijalno ovoj školi, a kako rekao, kod 1. aprila za one koji teritorijalno pripadaju. Ima li problema, da li ćemo upisati ove godine sve prvake? Zoran Marković mi to kaže. Da, pa najverovatnije ćemo mi upisati sve prvake, jer imamo kapaciteta da upišemo 4 odeljenja prvog razreda ovde u matičnu školu, što je 120 učenika. Prema dosadašnjem iskustvu nije prelazila taj broj kada je u pitanju matična škola i nadamo se da ćemo i ove godine obezbediti da sva 4 odeljenja budu u Kuna, jer nama po 30 učenika bude u matičnoj školi. A zvaničan upis jeste od 1. aprila za sve one koji teritorijalno pripadaju našoj školi. Ja preporučujem roditeljima, oni koji imaju iskustva prošle godine, znaju da je mnogo lakše to uraditi preko e-uprave i zapravo samo sa jednim dolaskom, kada ih pozovemo na testiranje učenika, oni završavaju sve radnje koje se tiču upisa i nije potrebno da donose bilo kakva dokumenta, jer mi preko sistema elektronske uprave preuzimamo sva ta dokumenta i upisujemo učenika. Čak je bilo prošle godine i elektronsko zakazivanje testiranja, tako da sve mogu uraditi to od kuće. Ja vam se zahvaljujem. Znači, i ove godine sve ide na ruku roditeljima i đacima. Brzo traje ovaj upis, kao što možete čuti od našeg direktora Zorana Markovića. Reći ću vam samo da u ovoj školi je bar 1/3 učenika onih koji teritorijalno ne pripadaju u ovoj školi kada su u pitanju prvaci. Čuli ste, bit će mesta za sve. Za Koperniku televiziju iz Jagodine, Tanja Mitrović.